Doprinos svakog pojedinca očuvanju životne sredine ogleda se i u tome da posle boravka u prirodi plastičnu i drugu ambalažu ponesemo sa sobom i odložimo u namenske kontejnere. Na Svetski dan zaštite životne sredine iz društva Stara planina poručuju. Moja poruka je da uradimo onoliko koliko možemo, da uradimo više, naročito na planu zaštite naših prirodnih resursa. Stara planina je najveće zaštićeno područje u Srbiji i svako od nas može doprinositi zaštiti ako učestvuje u očuvanju naših prirodnih resursa. Mi se kao društvo zalažemo da sam model upravljanja u zaštićenim prirodnim dobrima više uključuje lokalnu zajednicu, ali da bi taj sistem funkcionisao na takav način da uključuje lokalnu zajednicu, potrebno je i da lokalna zajednica ima svoj glas i da ima svoj interes da učestvuje u toj zaštiti. Ukazuju i na značaj smanjenja potrošnje prirodnih resursa. Ako se osvrnemo na izveštaj Svetskog fonda za divljinu, on je objavljen, ako se ne varam, prošle nedelje, po tom izveštaju Srbija je svoje resurse prirodne potrošila još krajem prošlog meseca. Znači, upotreba prirodnih resursa, upotreba materijala iz prirode je u poslednjih nekoliko godina toliko porasla da to postaje ogroman problem. I taj problem primetan je u svim zemljama sveta, navodi Taškov. O principima dobrog upravljanja zaštićenim područjima udruženje je snimilo i nekoliko filmova koje emitujemo i u našem programu.